Ja, okay. Šta ti zapne? Stvarno? A ne možeš ih još malo gnut? Češ moći? Isprogramirat se. Šta? Da, pa ja isto gledam. Pazi eksploziv. Koji klinac? To ne pročitam stvarno ono, jedan se kaže ono, pazi oštar pas, ono. Pazi bomba. O, čoveče. Reci za kameru da smo u Karlovcu. Evo nas na području grada Karlovca. Još nismo u Karlovcu, nego smo u Orlovcu. Ali još 4-5 km je do nas. Ali mi to možemo. Sandvič, tako da ono, možemo i to, a možemo ono i putem kasnije. Aj, vedene, pa nemoj ovako smeće raditi ovdje po podu. Lako bacat kad nisi ono... Kad nisi više u Zagrebu. Zabavljaj. E, ali hvala za rukavice. Da, čujem. Faktor 50, tako da... Ako ti treba reći? Imam ja. Sam se ja. Razgolitim ovdje. Oh! Pa da, čovječe, pa kamera snima, daj. To su ti moderni koji moraju selfie napraviti, jer inače ono, kao da nisu bili. A pogledajte ovu prirodu. Nije loše, samo što se moramo opet popeti gore, tako da... Pa poćemo, mislim.
šta drugo, moramo se ipak opet gore. Napokon ravna gora, ej. I opet nije ravna, pa ja ću pomoziti. Stara sušica. Da, da, pred svoje strane kako imaš lijepo. Gdje? Dobro, ćeš podcast? A sa GoPro-om ću napređir. Pa čak ću i podcast, znaš. Čak ću i fotkat. Kilometra, by the way. 180 km. Opa, nice. 192, 3, tako će nešto. Meni će biti skoro 200. Mislim da meni par kilometara ispred ovog tvog. Ne znam da li neka razlika ono, udaljenosti bila od Urbana, ali...